Vi gledate emisiju Vodič kroz dijabetes. Naredni minuti posvećeni su deci koja godinama žive sa dijabetesom. Imali smo tu privilegiju da upoznamo malu Marinu koja je postala prava miljenica lekara i osoblja u Univerzitetskoj dečijoj klinici u Tiršovoj. Više o njoj čućete od doktorke Vere Zdravković. Posebno mi je zadovoljstvo da ste baš danas došli, zato što Marina ima 5,5 godina, je li tako, Maki? I ona je 5, da, i ona je došla prvi put kod nas sa nepunih godinu dana, postavljena je dijagnoza dijabetesa u jednom jako teškom stanju, dijabetesna ketoacidoze, bila je životno ugrožena. 2 godine nakon toga nije dolazila na kontrolu i u uzrastu 3 godine je došla takođe u dijabetesnoj ketoacidozi, bila na odeljenju intenzivne nege 4 dana, zanemarivana u svakom pogledu. Provela je kod nas 5 meseci u bolnici dok nismo našli jednu predivnu hraniteljsku porodicu. Znači sada je već, znači to je bio januar 2015. Sad će biti nepune 2 godine kako je u hraniteljskoj porodici. Njen prvi hemoglobin A1C je bio 14%, a sada je sa ovim negom i pažnjom i ljubavlju koju ona prima danas 8%. Mi smo jako ponosni, vidite da je ona jedno srećno i zadovoljno dete koje raste u okruženju i ja stvarno moram da pohvalim i njenu porodicu i sve napore naše socijalne službe i da kažem naše ustanove da smo joj omogućili srećno detinjstvo. Njena mama Slađa je došla kod nas pre nego što je preuzela, bila je na obuci nedelju dana, zatim su njih dve išle u Bukovičku banju. Jeste išle u banju, Maki, ti mama Slađa? Ili smo se ovde? Ne, onda smo se ovde naučili i mi smo u kontaktu sa telefonom, sa našim sestrama, sa našim lekarima, kada god ima neki problem, ona nas pita za savjet. Umeđu vremenu smo primenili vrstu terapije, jer je ona bila na standardnoj terapiji, pa smo prešli na insulinske analoge. Ona sada prime najsavremeniji način terapije sa negom, merenjem glikemije pred svake obroke, doziranjem adekvatnim i to se vidi. Znači, ona je žena zaista ušla ne samo u negu i pažnju oko nje, nego i oko njenog dijabetesa i to su ti rezultati koji su drastično bolji, da je taj hemoglobin u okvirima željenim praktičnom za uzrast. Mi znamo da bi svako dete trebalo da ima hemoglobin ispod 7,5, znači 8%, to je zaista savršen način kontrole. A vidimo da nam je izrasla, vode računa, radite vežbe, Maki? Nemamo više stomačić, pošto smo mi nju mnogo mazili i pazili i malo smo ju ugojili dok je bila kod nas, ali sada se već taj stomak uvukao, rade se vežbe, ona sluša, jede zdravo, užina i oni žive u jednom lepom seoskom imanju, tako da imaju, jel imate šta imate u dvorištu, neke životinjice? Imamo kuće, kako se zove, mačke, ovo, kokoške. Koze? Nemamo. Nemate. Ali žive, raste u jednoj zdravoj sredini. Njih ima, koliko vam, da malo smo se nabrijali? I ovce imamo. I ovce, pa znam da ima nešto. Malo pre smo nabrajali koliko ukupno Marina ima braće tamo. Njih je, znači, 3 dece, jel da, i 3 još u hraniteljskoj porodici, tako da je to jedno veliko društvo. Oni se svi lepo slažu, malo se bore za pažnju. I Marina je toliko jedno pametno dete da ona ide u predškolsko. Ne idemo. Išla si prošle godine, pa si učila, znači 2 godine pre svog roka i svi su bili oduševljeni i učiteljice i svi s kojom pažnjom ona prati nastavu. Tako da se zaista nadamo da ćemo joj omogućiti jedan srećan život kakav ona i zaslužuje, zato što je ona neverovatno jedno inteligentno i milo dete. Ovoga puta donosimo vam još jednu priču iz Novoga Sada. Razgovarali smo sa Svetozarom Perišinom, koji je uspešan u školi, omiljen u društvu i prvi put je trčao prošle godine maraton. Ovo je njegova priča o životu sa dijabetesom. Sve u svemu, osjećaj je bio čudan u početku. Dok sam dobio dijabetes, to je bio šok za mene. I za sve, i za moju okolinu, i za porodicu, i za društvo, za sve je bio šok. Bilo mi je čudno i jednostavno bio sam previše pažljiv u početku i bio sam dobro regulisan. I roditelji su bili preplašeni prvih nekoliko meseci, 2, 3, 4 meseca. Stvarno su bili preplašeni i
To smo doveli, izregulisali smo i dobro sam, i dalje sam dobro regulisan i sve to. Jednostavno zadovoljan sam. Krenuo sam pijem jako puno vode i bio sam nervozan, emocije, nekad sam bio tužan. Za 15 minuta sam mogao biti nervozan ili tako nešto. Jednostavno, bilo nešto čudno i to se svodilo 7 dana tako, u krug, non stop, dok me mama nije odvela da izvadim krv i šećer mi je bio povišen tad. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ukoliko obavljate posao koji nalaže višesatno sedenje, trudite se da što češće moguće stojite, hodate ili vozite bicikl, jer to snižava nivo glukoze u krvi. Premda se vožnjom bicikla ostvaruje najbolji rezultat i povremeno ustajanje od stola i hodanje po firmi ili u povratku kući nakon posla, uz uslov da se ta aktivnost provodi svakoga dana. Također pozitivno utiču na dobru glikoregulaciju, ali i opšte zdravlje. Pa inače su mi roditelji tako, da sve budu oko mene i bili su jako uspaničeni. Odmah sam otišao u bolnicu i bolnica je bilo onako klasično, bila je obraćena pažnja na mene, bilo je testiranje koliko ja insulina treba da primam, na kom insulinu i sve to. I posle, mogu reći 3-4 dana, to se svelo na dobar nivo, znači šećer je bio u toku dana dobar. 6, 7, 5. A posle bolnice sam otišao u banju, odnosno bio sam 7 dana kući i kući sam pazio, imao sam fizičku aktivnost i sve, ali sve u umerenim količinama i hranu sam imao u umerenim količinama. I posle 7 dana sam otišao u banju da nešto naučimo i lepo sam se proveo, naučio sam neke nove stvari, bio sam kako ostala deca to kontrolišu i sve to i sve sam bio sam ponosan. Pitali smo doktorku Jasminku Komnenović u kojoj meri se razlikuje ishrana dece sa dijabetesom i šta jeste, a šta nije preporučljivo da konzumiraju. Ishrana dijabetičara, dece dijabetičara se ne razlikuje od ishrane dece tog uzrasta koje nemaju dijabetes. Pomalo se razlikuje, ali u globalu ne. Ono što je najvažnije, deca dijabetičari treba da imaju više manjih obroka, odnosno 6. Trebalo bi da imaju 3 glavna obroka, 2 užine i 1 pre spavanja. Inače, kada govorimo o sastavu obroka, tu je bitan odnos ugljenih hidrata prema drugim hranljivim materijama. Postoje ugljeni hidrati koji su neskrobni i koji su skrobni. Oni koji su neskrobni, to su povrće, zeleno listnato povrće, krtolasto, šargarepe itd. I skrobni kojima pripada beli hleb, krompir. To čak možemo i da slikovito prikažemo na osnovu jednog tanjira za obrok. Polovina tog tanjira treba da sadrži, polovina dakle obroka, treba da sadrži neskrobne ugljene hidrate. To je ovaj zeleniš o kome sam govorila. Za decu dijabetičare vrlo je bitno da uzimaju brokoli, šargarebu, zato što ona održava dobar, odnosno stalni nivo šećera u krvi. Od druge polovine, polovina druge polovine jesu dobri proteini, a to su pre svega riba, živina, živinsko meso, mršava junetina. A i četvrtina jesu ti skrobni ugljeni hidrati, dakle krompir i hleb. Ja
Pa sve u svemu svi su znali šta je dijabetes, ali kada neko kaže šećer ili dijabetes, odmah pomislimo na bake i deke kako oni daju insulin i ne smiju da jedu slatko. To je onako nešto osnovno što svako, verovatno svako zna, ali to što sam ja učio i sve to morao sam da im objašnjavam. Morao sam da objašnjavam da mi nekad može pasti šećer, da moraju paziti, da moraju odmah zvati nekog odraslog i tako. Razred nas zna i interesuje se kako sam i sve to. A neki profesori onako samo znaju da, da imam šećer i povremeno me pitaju da li sam dobro ili tako. Koji su sve mehanizmi da se ukloni strah kod deteta koje shvati da će ceo život provesti svakodnevno se bockajući? Pitali smo Vukašina Čobeljića, psihologa i psihoterapeuta iz Univerzitetske dečije klinike Tiršova. Vezano za bockanje, naravno je pitanje da li će ovo trajati čitavog mog života. Znači, da li je to nešto što je samo privremeno? Naš najčešći odgovor je iskren i kažemo da za sada je medicina došla do jedne tačke i nadamo se da će u budućnosti biti bolje, ali sada trenutno smo upućeni na bockanje i moramo da se bockamo. Naravno, sve zavisi od uzrasta deteta. Nije isto da li je u pitanju da kažemo dete od 3-4 godine, jer je ono tada mnogo osetljivije, 2, 3, 4, 5, nego, da kažemo, adolescent. Adolescent u većoj meri prihvata kada je bockanje u pitanju, jer bolje može da kontroliše, zna, da kažemo, kada, koliko dugo traje bol i nije toliki upliv straha, kao što je kod manje dece. Pokazalo se da je najveća podrška, da kažemo, od strane dece koja već imaju tu vrstu iskustva. Deca se najlakše navikavaju na samom odeljenju kada vide, da kažemo, starije dečake i devojčice koji su već prihvatili tu situaciju i koji, da kažemo, samostalno se bockaju. Naravno, u početku su im podrška roditelji, roditelji su njihova snaga i upijači za strah i, da kažemo, u tom početnom periodu, zahvaljujući roditeljima, trude se to da prebrode. Ono što je bitno kod bockanja, kao i kod svake bolne ili neprijatne intervencije, šaljemo poruku deci da je važno da strah ne prevlada njihovu volju. To je ono što je bitno i da je potrebno strpljenje i da zapravo u suštini negde je vezano za strah, to ne podrazumeva da se oni ničega ne boje, nego da je sasvim u redu da taj strahić kod njih bude umeren, samo da ne bude preteran. Jer u suštini svako dete se plaši bola, ne samo dete, svaki odrasla osoba se plaši neke bolne intervencije, a poenta i hrabra je svako dete koje se sa time suoči i, da kažemo, postepeno, korak po korak pruži ruku i ne dozvoli negde da ga taj strah u potpunosti, da kažem, parališe ili mobiliše do te mere da je onda nemoguće bilo kakvu intervenciju obaviti. To je ono što je ključno negde. E sad, naravno, za bol trudimo se da im objasnimo da je bitno da u tom trenutku skrenu pažnju, da misle na nešto drugo. Znači, imamo takvu vrstu dece koji to prija. Prosto u trenucima kad je nešto neprijatno da skrenu misli. A s druge strane imamo decu koji baš prija drže stvari pod svojom kontrolom. To su dečica koja kad ih neko bocka baš vole da vide i ko će da ih bocka i kako. I ona zapravo zajedno učestvuje u takvoj vrsti, da kažemo, intervencije. Znači, oni zajedno sa sestrom ili tehničarem posmatraju i zajedno. Znači, ono što je neophodno to je strpljenje i rad korak po korak. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Sasvim je sigurno da ste čuli ovu preporuku. Jedite po 5 porcija voća i povrća dnevno i po 2 porcije ribe nedeljno.
Sprovođenje ovoga u delo bilo bi lakše kada bi ono bilo skrojno prema ličnim preferencijama i ukusu. Iskustvo pokazuje da ljudi mnogo lakše realizuju personalizovan plan ishrane baziran na selekciji zdravih namirnica iz najvažnijih grupa, a prema ličnim sklonostima, nego što se pridržavaju opštih, često rigidnih programa ishrane. Kada se zadovolji ukus, ljudi se lakše odriču štetnih navika, kao što je konzumiranje crvenog mesa, prekomernih količina soli, šećera i masti, te smanjuju broj unetih kalorija na dnevnom nivou. Ja sam bio na domaćoj ishrani, sam bio na onako da ishrani koja je kupovna i sve, ne znam kako da objasnim. Nisam bio na nezdravoj ishrani, zdravo sam se ja hranio i pre dijabetesa, ali to se promijenilo jednostavno, bilo nekako je, sve mora biti raspoređeno, umereno, u određenim količinama mora se računati, mora biti ozbiljan i u jednom trenutku ne sme da se izostavi ishrana iz, i fizička aktivnost naravno iz mog života. Maraton sam trčao ove godine u aprilu, beogradski maraton, i to je bila trka zadovoljstva. Znači, niko me nije ni terao da trčim, nema nikakvog cilja da budeš prvi, drugi. Mogli ste i da šetate, mogli ste raditi što hoćete, ali ja sam htio to da istrčim i podrška mi je bila velika, porodica pre svega i drugari, okolina, svi su me podržavali. I 5 km je za mene bilo onako solidno. Mogao sam da istrčim i tad sam se bavio trčanjem i sve to. Mogao sam ako da istrčim bez problema. Ali taj dan je bio naročito topao i bilo je svima teško, ne samo meni. I istrčao sam ga malo teže nego inače, ali sam ga istrčao i podrška je bila nevjerovatna. Trčanje je sport onako usput, kako kažem. Sport je rekreativno, ali trčanje je nekako sporedan sport. Inače igram fudbal sa drugarima, košarku, treniram folklor i tako. Početkom februara mjeseca u organizaciji Prirodno-matematičkog fakulteta Departmenta za geografiju, turizam i hotelijerstvo iz Novog Sada biće organizovano humanitarno veče posvećeno udruženju Plavo srce 021. Upriličili smo razgovor o ovom projektu sa doktorkom profesorkom Anđelijom Ivkov-Đigurski i njenim saradnicima. Ove godine, pošto imam tri grupe studenata, postavili smo pitanje kome ćemo ove godine, jer želimo da to bude neko iz naše blizine, da studenti mogu da odu, da se upoznaju sa onima kome će, znači, posvetiti svoje dešavanje, taj tematski događaj. I ja priznajem da sam preuzela inicijativu ove godine, da sam preko Facebooka, opšte popularno, je li tako, preko društvenih mreža, preko udruženja Mame Novosađanke iz Novog Sada, dobila predloge da to bude, eto, Plavo srce. I onda sam stupila u kontakt sa njihovim koordinatorima, pitala da li se slažu, da li bi prihvatili našu, eto, angažovanost u tom pogledu promocije njihovog udruženja i prikupljanja nekih sredstava. Oni su to prihvatili, studenti su to jako lepo prihvatili, bukvalno nije bilo diskusije da li će se raditi za njih ili za nekog drugog, tako da eto smo odlučili da to bude Plavo srce i punom parom se pripremamo sad, znači, za organizaciju tematskog događaja, a studenti se već uključuju volonterski da malo pri udruženju pomažu i da se bolje upoznaju sa članovima udruženja. Želimo da im približimo, znači da vide, kako da kažem, kako izgleda stvaran svet jednog dana kad postanu svoji ljudi i kad završe ovaj fakultet i da tu neku liniju humanosti kod njih razvijamo od studentskih dana, što mi se jako sviđa, oni to jako lepo prihvataju. Javljaju se kao volonteri udruženja gde rad, mislim, s kojima smo sarađivali i ostaju u kontaktu kasnije sa udruženjima. Tako da je to jedan cilj, znači da se kod studenata probudi ta neka humana crta, a s druge strane da se promovišu teme koje su kod nas malo zanemarene, kako da kažem, ili nisu dovoljno prisutne u javnosti, znači da putem našeg događaja skrenemo pažnju, jer ipak evo i ovo udruženje i neka druga su relativno mlada i za njih se ne zna u Novom Sadu, nemaju još svoj prostor ili imaju tek prostor neopremljen, nemaju odgovarajuće uslove za rad. Onda pokušamo da na taj način
skrenemo pažnju javnosti na postojanje njihovo, na problem koji postoji, znači i da jednostavno sredstva koje prikupimo usmerimo. Uloga u ovom projektu moja je da budem rukovodilac, imamo zamenika, imamo osobu koja je zadužena za finansijski deo, imamo našeg PR-a. Mi smo odlučili da se obratimo Plavom srcu, jer Plavom srcu 021, pošto smo čuli dosta o njima i onako dosta smo se zainteresovali da onako malo više uđemo u tu celu priču. Profesorica mi je dala kontakt, ja sam se čula sa Svetlanom Tomić iz organizacije njihove. Imala sam sastanak sa njom, saznali smo malo više o dijabetesu, jer je to udruženje roditelja dece koje boluju od dijabetesa. I naravno malo je zanimljivo, pošto smatram da studenti ne znaju toliko sa našeg departmana o dijabetesu. Također s njom sam pričala o tome šta je njima trenutno neophodno, čime se oni sve bave i šta rade u okviru svog udruženja. Studenti imaju jedan predmet po nazivu animacija logistika u turizmu. Cilj predmeta je, sem teorijskog dela, da se kroz praktičan deo napravi jedno tematsko dešavanje kroz koje će studenti moći teoriju primeniti u praksi, a imat ćemo i goste koji će prisustvovati toj večeri, sve u cilju prikupljanja sredstva, to jest novca, koje ćemo dodeliti udruženju Plavo srce 021. Prodajemo ulaznica po simboličnoj ceni i prikupljanjem novca od naših donatora i sponzora. Prikupit ćemo novac koji ćemo proslediti udruženju Plavo srce 021. Ili ukoliko im je potrebna neka donacija u vidu materijalnih potrepština. 1. februara naši gosti će moći da očekuje zabavno edukativni program, a nakon večera mi ćemo u javnosti predati izveštaj u kome ćemo reći koliko se sredstava prikupilo tokom same večeri i doniralo udruženju Plavo srce 021. Pre svega treba da budu opušteni, ali ne opušteni do te mere da samo daju insulin i da uopšte ne paze na svoju ishranu. Ima takve dece i upoznao sam takve dece i sve. Jednostavno treba biti opušten, ali u toj meri da ne treba biti uspaničen, da treba, na primjer, kada je malo niži šećer, da ne treba da se uplašite jako, da ne znaju šta će da rade. Ali treba i paziti i ishrana i fizička aktivnost na prvo mjesto odmah. Posvetiti se svom telu u bilo kom životnom uzrastu prava je privilegija i blagodet. U ovoj emisiji govorit ćemo o body artu, koji je sve popularniji kod nas. A o programu saznaćete više od Vukašina Dudukovića iz aerobik i fitness kluba Star. Sam program Body Art se zasniva na pet elemenata kineske medicine, gde oni osobu posmatraju kao jedinstvo duše, tela i uma. Kroz vežbe koje se praktikuju na treningu Body Arta, fleksibilnost i ravnoteža su međusobno povezani, što nam naravno omogućava da mi poboljšamo svoju stabilnost, koordinaciju, poboljšamo naše držanje, smanjujemo stres, a i naravno služe kao i prevencija i delovanje protiv bolova u kičmi. Takođe, sam trening Body Arta se preporučuje i osobama koje boluju od dijabetesa iz razloga što se kroz redovno fizičko vežbanje kod vežbača stvara taj pozitivan zdrav odnos prema njegovom telu, kao na primjer adekvatna ishrana, što je isto jedan od ključnih faktora u prevenciji od pojave dijabetesa. Redovnim vežbanjem mi oblikujemo naše telo, postajemo jači i vitalniji, što je od krucijalnog značaja za svakodnevni život. Sam program Body Art po sebi ima određene nivoe, ali naravno ako nam dođe neki početnik polaznik, on kreće od normalnog minimalnog početnog nivoa. I moram da napomenem da je Body Art program koji je namenjen svim osobama, ženama i muškarcima, mladim i starijim osobama i naravno rekreativcima i profesionalnim sportistima. Sam trening Body Arta traje sat vremena. Za početak se preporučuje da traje dva treninga nedeljno, ali naravno u zavisnosti od sposobnosti vežbača, taj broj može da se poveća.
Dijabetes nije bolest, ali jeste stanje organizma sa kojim se živi 365 dana u godini i tako čitavog života. Ako imate predispoziciju da dobijete dijabetes, učinite sve neophodne korake da do toga ne dođe. Vi ste gledali emisiju Vodič kroz dijabetes.